Pa me zanima, s obzirom da si u toku 2-3 dana dobila dve korpe, kako se osjećaš tim povodom i da li si dalje povređena? Ja sam rekla da sam povređena, nijem birao između mene i nje u tom smislu, nego između, u stvari jeste kad gledaš, ali između godina pa da se stidim nečega. Tako da, ali smatraš da je i Andri to normalno da njegova devojka, bivša devojka gleda ovaj gole muškarce? A nije u striktnoj stvari? Pa stvari. Ne znam da mu je normalno, ali on, mislim, on, kako? Kažem, a nisi u striptiz baru? Nisam te čula celo pitanje, izvini. Da li misliš da je i Andri normalno da njegova devojka ili već sad bivša devojka gleda gole muškarce, a nije u striptiz baru? Pa ne znam da li mu je normalno, ne, ali mi smo ovde zatvoreni, tako da se mi ovde gledamo i tekako, a i gledalci nas gledaju i tekako u raznim izdanjima. Tako da, a to da sam sadašnja ili bivša devojka, opet neću da se pecam ni na to. Pa ako je dao izjavu, neka je dao. Ja vrlo dobro znam šta se desilo, šta nije. Tako da, naravno da bi mi bilo krivo da mi ne veruje, ali... Dobro, samo još jedno pitanje. Ne mogu da utičem sad odavde na to. I još jedno pitanje, samo... da laže i tekako ima nekog napolju koje jako voli i to moram da kažem da je Andrija zaista, zaista uz nju i čuli smo se malo pre i naravno pitao se kada ćete da date poklon, pošto sam ga donela pre 2 meseca. Aha, ja to ne znam, stvarno, to je šalter 1. Da, morat ću na šalter 1 dodam. I zaista mi je žao što ljudi tako pričaju sad o njoj i što stvarno misle se tu nešto desilo. Miki je tu prvi koji je najglasniji i sad razumem zašto je Miki ljubomoran.